Gospođa Biljana Petrović je predsednik Slobodnog udruženja novinara Srbije, organizatora vrlo uspešne tribine koju smo danas imali u Beogradu. Gospođo Petrović, šta vas je postaklo da napravite ovakvu tribinu? Da li su to možda nadolazeći izbori ili vaša želja da se uključite malo kao mediji ili kao predstavnik velikog broja medijskih radnika u političke tokove? Pa ja ću morati da kažem sada šta me najviše spotaklo. Da ovo krenem, i ovo je tek prva tribina, inače sada ću da nastavljam ovako uporno, jer sam bila skoro na jednoj tribini koju je organizovala Asocijacija medija, gde je gospodin koji je organizovao rekao: niste vi ovde pozvani da pišete šta vi želite, nego šta vam se kaže. I ja sam bila u šoku, naravno. Odmah sam se pobunila, pa sam pobunila i ostale novinare i videla da ipak nisu svi novinari, bez obzira što žele da ih naprave ovde takvim, da ne treba da misle samo da prepisuju i da prenose, da su ipak to misleći ljudi. Da ima još uvek jedan broj novinara koji želi da misli i želi da menja Srbiju nabolje. Uhvatila sam se za taj broj. Želim da se poveća, a i ovaj broj koliko god da je, neka je jedan, nije mali, što reče pokojna Verica Barać, ne smemo da stanemo sa borbom da Srbiju promenimo i da Srbija postane bolje mesto za život i nas i ovih posle nas, i da nas nije sramota jednom od dece kako smo im državu ostavili i posebno kakvo medijsko nebo. Kako je medijsko nebo po vašem mišljenju? Medijsko nebo je katastrofa. Mislim, ja neću da kažem, nije ova vlast napravila ovako medijsko nebo. Naravno, prethodna je udarila jako lep autoput, ovi se samo dobro voze. A čak ima nekog pomaka. Ja ne mogu da kažem da ne postoji veća sloboda. Međutim, ima jedna stvar koja nedostaje, to je taj pluralizam oko koga, što ja insistiram na tome, da se svakome da šansa da kaže, ako ima neku ideju za dobrobit, pa bolje mu kaži glupa ti ideja, ali je saslušaj, a ne, ovih 10 njih koji sami priznaju da ništa ne znaju, oni nam trasiraju put, što kažu moje koleginice, evo sad na ovom skupu, živimo pravu Domanovićevo pripovetku vođa. I nažalost ostalo je nas par koji tek sad vidi da je vođa slep. Zadovoljni ste kakav je bio odziv na današnjoj konferenciji i kakav je odjek? Odziv je bio veći meni ovde nego u Asocijaciji medija, tako da sam ja prezadovoljna. Ja sam, ne znam, vidjet ću odjek kakav će biti posle sada po medijima, ali dolazak i poseta je bila veća nego tamo, tako da ja ne mogu da kažem da sam nezadovoljna, jer ne znam čime bi bila nezadovoljna. Fenomenalno. Hvala vam. Pozovemo kolege da dođu još u većem broju, a kolege iz medija, naravno, da gledalcima i uopšte građanima Srbije poručimo: mislite svojom glavom i čitajte malo šire od samo vodećih medija. Samo neka čitaju sa margina, ne ono što piše. Hvala. Hvala vam, Biljana.